zbog svog geografskog položaja davno služilo za zbegove, kao utočište hajducima i ustanicima. Na ovom području vekovima žive Srbi i Vlasi, u harmoniji i slozi. Mi ćemo danas uživati na 19. saboru Vrela Homolja. Dobrodošli u Žagubicu, dobrodošli u Čuvajmo svoje. Kako biste vi opisali sabor Vrela Homolja, za sve one koji nisu bili? Šta ovde može da se čuje, da se vidi, da se oseti? Bukvalno sve. Jedna od najvećih i najlepših manifestacija, pa mogu slobodno da kažem, ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Već je poprimila karakter međunarodne manifestacije. Zašto? Zato što imamo i goste, učesnike i takmičare iz čitavog regiona. Čak imamo tu i neke goste iz skandinavskih zemalja, iz Norveške. Tu su Bugari, Mađari, iz Republike Srpske. A kako oni reaguju na naše ukuse, na ovo veselje? A oni su verovatno slušali od naših ljudi koji žive tamo i rade, od naših gastarbajtera. Videli su možda slike i onda ih je to i pomamilo da dođu ovde i da probaju sve to. Verujte da su oduševljeni. Imamo nekih 30 učesnika, to jest kulinara, koji se takmiče u spremanju tradicionalnih jela. Nas je naravno ponovo iznenadio, oduševio vlaški pečamak. Da li je to neki način zaštitnih znaka ovog kraja? Ajde ja da ispravim, da kažem da je to homoljski kačamak. Vlaški je obično žut, od žutog kukuruza, a ovaj homoljski je beo. Mada ga koriste i jedni i drugi konzumiraju. Zašto sam pomenuo taj beli kačamak? Zato što se on pravi od jedne posebne vrste kukuruza koji uspeva ovde na našem podneblju. Jeste, to je osmak, beli. Teško ga je održati, teško ga je odgajiti. E, upravo zbog toga je i taj kačamak karakterističan. Dobro, pored homoljskog kačamaka, evo sad mi da napravimo neku listu od tri jela ili pića, šta god. Šta, evo, šta ljudi kad dođu? Sednu negde i da naruče šta? Homoljski ovčji sir, homoljsko jagnje izuzetno karakterističnog ukusa, zatim pastrmka u svom prirodnom staništu ovde na Vrelu Mlavi. Homolje je idealno mesto za beg od stresnog savremenog života. Zato ja volim da kažem, neka moja krilatica se stalno provlači, da svakom u životu može da bude bolje. Samo treba da se odluči i da dođe u Homolje. Što govori o netaknutoj prirodi su i pastrmke koje su ovde u prirodnom staništu. Sastavni deo i ovogodišnje manifestacije je takmičenje u sportskom ribolovu. Zorane, šta kažete, kako se odvija današnje takmičenje? Da li ste zadovoljni, da li su takmičari opušteni i koja je priprema da pre nego što se krene sa sportskim ribolovom? Pa sama priprema je traje već jedno 20 dana pre početka ovog. Ovo je 19. sabor i 19. takmičenje u sportskom ribolovu, pecanje pastrmke na mušicu. Ta pištaljka vam čemu služi? Pištaljka služi za početak pecanja i za kraj pecanja jednog takmičara. Danas je prijavljeno 6 takmičara, od tih 6 takmičara imamo 2 nova takmičara koje su mlađi od 15 godina i oni su sad prvi put probaju da se oprobaju u pecanju mušice. A kako su pravila? Ko najviše upeca, ko je najbrži? Pravila dogovaramo se pre početka takmičenja i pravila su ovako. Danas love se ribe, pastrmka i broj pastrmke i meri se njihova dužina. Znači, ako se upecaju 3 pastrmke, njihova veličina se sabere i to je količina lova. Dobro. Da li se vraćaju posle u vodu? Obavezno. Da li je to suština? Stvari u tome da je sportski ribolov obavezno vraćanje upecane pastrmke u vodu. Idem ja sada na jedan kratak čas obuke, jel može? Može.
Saša, meni su rekli da ste vi gost iz Bora, ali da imate skoro, pa ne mogu da kažem najbolje, ali dovoljno znanje da meni možete kao početniku da pokažete neke korake. Rekli ste mi da mi je bitno da kažem da je mušičarenje. Zašto je to bitno? Tako je. Mušičarenje je vrlo specifičan tip ribolova. Izvodi se specijalnim štapovima, specijalnim kanapima i isključivo veštačkim mušicama koje imitiraju prirodne insekte. I na taj način pokušavamo da prevarimo ribu u vodi. Jel uspevate? Posle dosta truda uspevamo, svakako. Hoćemo li mi sada da krenemo sa reči na dela? Da probamo. Da probamo. Ajte prvo vi, pa onda ja prvo da snimim kako vi to radite. Može? Evo, sad ćemo da probamo jedan jednostavan zabačaj. Dobra. Koji se zove zabačaj preko glave. Ja znam da vi kažete da je to najjednostavnije, ali ajte da vidim ja. Znači, desna ruka tako. I šta radim kako kanap? Samo dignu gore. Gde ste? Levom rukom uzmite kanap, ovako. Dobro. Zategnete ovo, jedan trzaj na gore. Ajmo. Op. Ajmo sad. I sada čekam. Šta kažete, Saša? Sad može da se desi da neka riba se prevari. Ali kažite mi, Saša, šta mislite, da li igra ulogu ta početnička sreća? Uvek. Ima li toga? Uvek. Nažalost, početnici najčešće zamrse strunu. Čini da su homoljke bile vredne. Šta ste sve vredno pripremili? Pa imamo dosta peciva, i slana i slatka, i kiflice, i krosane, i vanilice, imamo rolate, imamo čak i salšića, ako se oni obično zimi spremali, mi smo spremili sad, potrudili smo se, imamo dosta. I jaje na oko, to se zove jedan jako prelep kolaš, imamo, da vam ne kažem po raznim nazivima, ali se stvarno, i evo, celo dan se prodaje i poslišta, pići, svašta imamo. A kažite mi, koliko su bitne ovakve manifestacije i tu što se međusobno družite, razmenjujete iskustva, recepte? Pa znate šta, mi preko cele godine idemo gde god imamo naše mogućnosti, gde god ima manifestacije, tako da sada dolaze i drugi kod nas. Takmičimo se, imamo 8 kategorije, prvo, drugo, treće mesto, pa ko šta osvoji, ko tu je dokazivanje koliko ko je vredan i ko se više potrudio. Ako želim da budem etno dama, onda svakako moram da kupim nešto od ove gospođe. Kažite vi meni, šta je odlika jedne etno dame? Šta vi sve spravite? Mi spremamo etno nošnje. Šijem nošnje, po starom, evo imate težinjavo platno, od sukno, ali sad više sukno nema, nego koristim čoju. Šta je to što je najteže uraditi? Šta je to što je najkomplikovaniji ručni rad? Najteže je ovo, to se vezi ručno. I koliko vremena je potrebno? Nedelju, dve. To se crta na papiru i papir se stavlja tu i preko papira to se veze. Je li potrebno dobro oko za to i mirna ruka? Pa da. A sada ćemo upevušiti, znaš li, dragi, onu šljivu ranku? Pa kako je rodila ove godine ranka? Šljiva ranka je ove godine rodila, da ne kažem blesavo, ali mnogo, mnogo bolje nego prošle godine. A što je onda to blesavo? Zato što je, da ne kažem, prerodila, ali je svaka čast. Znači ima mnogo posla? Imaće posla. Ko učestvuje u tom poslu? Pa u tom poslu Čiča Zlaja, njegova pčelica i koga budemo još našli da nam pomogne. Inače, niste prvi put na ovoj manifestaciji? Nismo, mi smo već bili nekoliko godina ovde i doći ćemo opet. Mnogo je lepa manifestacija. Bitno je da se ovde ono naše, što se kaže, domaćinstvo pokazuje, prikazuje i treba da bude ovakvih manifestacija više po Srbije. Da li to što imate šubaru i tako lepo vezenu košulju
je način da se sačuva tradicija, pored naravno tradicionalne rakije. Nije dovoljna samo košulja i šubarče za tradiciju, nego je dovoljno još nešto. Pozitivna energija i naš proizvod, prava domaća srpska rakija od šljive ranke koju Čiča Zlaja peče. Jedan sir privukao pažnju, jer izgleda mi svakidašnje i specifično. O kakvom siru je reč? Mi smo danas u Homolju, ovde došli smo da vam se predstavimo sa našim sirom Zarcem, takozvanim, koji uskoro dobit će i oznaku geografskog porekla. Zaštitu, zaštićen će biti. Tako je, da. Sad već ima i biber, i sremuš, i sudžuk, tucana, paprika i tako. I mora biti isključivo bukova piljevina, da se dimi na bukovoj piljevini. A vi niste prvi put na ovoj manifestaciji, to znači da vam se dopada, čim ste došli ponovo, ali kakvi su utisci s ovogodišnje? Pa utisci su kao i prvi put kad smo došli, ne možemo da se nauduševljavamo, znači nema kraja našem oduševljenju. I toplo bih preporučila svima koji imaju priliku i prolaze kroz Homolje da dođu, da vide koliko ovdje ima ljubavi, srca, duše, ono što, da tako kažem, svima nam možda malo fali. Ovaj ritam prosto navodi na igru. Sada ću zamoliti ove lepe devojke da mi se pridruže. Hajmo, dođi! Proverimo šta se kuva u ovom. Šta je ovo? Nije ćup. Da kažem, naš tradicionalni pasulj. Znači, neće da kažemo da li je vojnički, da li je neki, neka bude sve. Ali čekajte, muški je sigurno. Muški je 100%. Šta sve ide osim pasulja, naravno? Pa, naravno, uz pasulj mora da ide i luka, i šargarepe, i belog luka, i malo začina, a naravno, bez neke slaninice ili neke koskice ne bi bio to. A koliko je bitna ova posuda u kojoj si krčka? E pa to jeste poenta. Znači naši stari preci su, što kaže znamo iz naših nekih istraživanja naših ljudi koji rade taj posao, da su nalazi te zemljane posude i da su ti naši preci spremali neka naša tradicionalna jela u tim zemljanim posudama. Tako da ja preferiram zemljane posude jer jednostavno zemljana posuda daje neki svoj specifični smek, što ja kažem specifični ukus. Ne može da bude u grnčetu i u kotliću isti ni pasulj, ni gulaš, ni svadbarski kupus, nije to to. Ja prosto nisam pametna šta da probam na ovoj manifestaciji. Onaj pasulj je svakako ostavio utisak, ali u ovom loncu se nešto dobro krčka. Šta je ovo? To je gulaš pola junetine i pola divljeg zeca. Otprilike ima 5,5 kila mesa. Koliko njemu treba da se krčka? Njemu treba da se krčka 3,5 sata do 4 sata. Imate vi ovde neke asistente, ali oni nešto pomožu ili samo uživaju? Pa uglavnom uživaju i gledaju, pa misle da će nešto naučiti, ali... Kakav su podmlada, kakvi su naslednici? Naslednici odlični su. Na ovoj lepoj manifestaciji potrebno je i neko dobro osveženje. Bezalkoholno, naravno. Šta možemo sve probati? Možete probati mrvljeni led sa ukusom kivija, jagode, plave maline, a imamo i limunadu i borovnicu. Da li ovo vole deca i odrasli? Vole, deca pogotovo, onako šareno da mešaju, baš obožavaju. Sad ste rekli da je ovo plavo, oprostite? Plava malina. Mogu li da probam tu plavu malinu? Ajdemo za sve one koji nisu bili u prilici da probaju, šta je to belmuž? Belmuž je specijalitet od punomasnog mladog sira, kravljeg ili ovčeg. Ovde je u pitanju kravlji sir sa dodatkom brašna. Sir se stavi lagano na vatru da se topi. I kad se istopi i provrije, na količinu sira doda se 10% brašna, malo kukuruznog i pšeničnog i meša se dok se cela smesa ne sjedini i sir pusti mlečnu mast. Znači ovo žuto što vidite je mlečna mast jer je sir punomastan. Kada
Kažete mi, to je specijalitet vaše kralja, a u pitanju je? To je specijalitet iz Svrljiga. Belmuž ide kao toplo predjelo. Kod nas u Svrljigu ga zovu isto Svrljiška laža. Jer kad dođu gosti, mi iznesemo belmuž, oni se najedu. Kad iznesemo pečenje, oni samo gledaju, pečenje ostane nama. Vrelo mlave zovu još i Maldivi homolja. Plavo tirkiznu boju možete videti ovde, a ne samo na nekim egzotičnim destinacijama. Mlava izbija iz dubine homoljskih planina. Postoji bezbroj legendi. Nadam se da ćemo danas saznati bar jednu. A meni je onako nekako najupečatljivija legenda o selu Izvarica, koje je dobilo naziv po legendi gde je car Lazar sakupljao vojsku za boj na Kosovu. Oni su izvarali cara i na taj način su dobili selo selo je dobilo naziv Izvaralica, vremenom se ono L izgubilo i ostali su Izvarice i specifično je to za to selo da se ono vekovima unazad ne stagnira, ali i ne napreduje. Znači, broj stanovnika konstantno je isti. Eto, i vežu ga za tu kletu carevu, eto tako, da. A za mistično homolje, naravno da se vezuje i vlaška magija. Da li je to jedna od tema u vašoj knjizi? Jeste. Knjiga Dama iz Gospođinaca, zapravo roman, priču o devojčici koja je rođena sa belegom na čelu. Taj beleg je u vidu metle, metla mi je simbol za čišćenje kroz život. U knjizi se govori zapravo o toj vlaškoj magiji koja je karakteristična za ovo podneblje i podneblje u kojem živim, jer ja živim u Boru. I kroz priču devojčice koja je na rođenju ostala siroče sa bakom koja je gatara, ja sam razvila zapravo priču o jednom periodu od 70. godine do 90. jer od 70. do 90. je bio ateizam, od 90. ponovo smo se vratili veri i ova knjiga govori o tome i o insinuaciji da je u manastiru Trška po pričama nekih etnologa sahranjena Olivera Hrebeljanović. Sve je to fino smešteno u ovu knjigu. Vama vruće. Pa znate šta, obzirom da ako se nešto voli, onda mora da se istrpi i vrućina i hladnoća i kiša i vetar, tako da je to to. A kažete da ste navikli, je li tako? Da, navikao sam se obzirom da sam pola veka u ovoj branši, u ovoj priči. Šta vi to imate u rukama? Ovo je ibrik. Inače, na vlaškom se zove krčan. Iz njega se pije rakija, inače služi za nazdravljivanje na svadbama, razno raznim veseljima. Takođe, postoji malo drugačijeg oblika iz kojeg se pije, zahvata i pije voda. I u njemu je zaista se održava dugo, dugo vremena hladna voda. Inače, vi ste zdravičar. Da, ja sam zdravičar, vlaški zdravičar. Ajmo da kažemo zdravicu neku. Buna zvao lume zdravio. Buna zvao fije injima, albo zvao fije faca. Djela injima vam dorit, totku bije vam dorit. I ovam doritku zvelje frumoste, da voj se fitku na rokem kase. Ku na rok se ku mare se natače se fitem kase, ku kopi mult pilanga mase. Ku kopi se nje pol pilanga mase, ka tu će me frumost pelume. A tu će sa ud borbe bunje. Inače sam ovu zavicu napisao i kazivo na vlaškom jeziku, koju sam posvetio srpskome narodu, srpskom domaćinu i porodici, ma gde bili, ma koje vere, ma koje nacionalnosti. Živeli u to ime? Tako je, živeli. Živela Srbija. Na ovom području registrovan je veliki broj arheoloških nalazišta iz različitih perioda. Idemo do Zavičajnog muzeja da saznamo neke precizne, korisne i jasne informacije. Koji je to najstariji period koji ukazuje na ljudska delovanja u ovom području, ovom predelu? Pa najstariji period kada se pominje homolje i kada su prvi zabeleženi ljudski
koraci na teritoriji Homolja jeste kasno-antički period, to je period prelaska iz starog veka u srednji vek. Tako da to su neki prvi zvanični podaci i ostaci nekog ljudskog života na teritoriji Homolja. Naravno da ne možemo sve predmete da navedemo, to je nemoguće, ali recimo šta vi sa posebnim zadovoljstvom ističete, možemo li reći šta je to što je najstarije, a onda nam naravno objasnite koje su to stalne postavke. Pa ono što je najstariji predmet koji imamo u našim zbirkama ovde, to je predmet iz arheološke zbirke iz ranog vizantijskog perioda koji je ovde zabeležen u okolini Žagubice. I to su predmeti koji datiraju iz 6. i 7. veka nove ere, to jest iz perioda vladavine cara Justinijana I. Rimskim carstvom. Ali pored toga možemo da se pohvalimo i sa našom etnološkom postavkom koja predstavlja život Homolja od kraja 19. veka pa sve do polovine 20. veka. Također možemo da se pohvalimo i našom istorijskom postavkom koja predstavlja život Homoljaca pre i tokom i nakon Drugog svetskog rata koji je zadesio ceo svet i koji se osetio i ovde u Homolju. A pored toga imamo i savremenu umetnost. Tu moramo da istaknemo skulpture gospodina Svetomira Arsića Basare. On je svoje dela poklonio Zavičajnom muzeju Homolja u Žagubici i mi sa ponosom njih predstavljamo svim našim posetiocima, a dela su od izuzetne kulturne važnosti za savremenu umetnost cele naše zemlje. Za sam kraj, naravno, ajdemo da spomenemo radno vreme, kada mogu posetioci da dođu i sve ovo da vide. Radno vreme muzeja je svakog radnog dana od 8 do 16 časova i što je najbitnije, ulaz u muzej je besplatan. U pravom trenutku, na pravom mestu, jer prijatelji upravo tome služe. Moj izbor je uvek banka Poštanska štedionica, ne samo zato što posluje 103 godine u Srbiji, već i zato što nudi sve bankarske usluge, dinarsku i deviznu štednju, tekuće i devizne račune, platne kartice domaćih i najvećih svetskih brendova, devizne transfere, kreditne linije za privredu i stanovništvo. I to je samo deo bankarske ponude banke Poštanska štedionica. O svim ponudama možete se raspitati u više od 230 ekspozitura širom Republike Srpske i naravno Srbije. Ili na sajt www.postet.co.rs. Prvi zaštićeni med u Srbiji je homoljski med. Hajdemo da saznamo zašto je tako poseban i specifičan. Prilikom zaštite uspeli smo da identifikujemo oko 80 vrsta lekovitog i medonosnog bilja. To je zapravo biljni pokrivač Homolja koji je jako bogat i koji na neki način daje svojstven ukus i aromu homoljskom medu. Šta je sve bilo potrebno da se navede u elaboratu da bi se dobila zaštita? Mi smo radili zaštitu po geografskom principu opštine Žagubica, s tim što možemo da uključimo i druga Podnavlja, za sada to nije urađeno. Sa druge strane, ono što je jako bitno, tradicija i način proizvodnje homoljskog meda, da kažemo učešće i uticaj čoveka, kako se čovek ponaša, znači, u procesu proizvodnje meda. Zapravo, mi smo shvatili da se tradicionalno homoljski med zapravo jednom godišnji vrcao, zato što na području Homolja postoji samo bagremova i livadska paša i onda su ljudi, obzirom da se tada pčelarilo košnicama, vrškarama, pletarama, i onda su se bukvalno odvajale one koje su se ostavile za sledeću godinu i one koje su se, da kažemo, na neki način koristile za eksploataciju, odnosno za med. I ono što je jako bitno, učešće savremene tehnologije, jer način bavljenja pčelarstvom danas se u mnogome razlikuje po onome kako su naši preci nekada radili. I ono što pleni homoljski med i što ga razlikuje od drugih vrsta i što je jako specifično, on se iz godine u godinu razlikuje.
znate, kao kupaža vina i tako dalje, jer ne medi svake godine, znači ista vrsta biljaka i ne medi istim intenzitetom. Sa druge strane, ni pčeleni su uvek u prilici, da li zbog vremenskih prilika i neprilika, da li biljka luči nektar ili ima polena i tako dalje, tako da je to ono što daje zapravo tu magiju homoljskom medu. Bar delimično približili lepote Žagubice i Homolja. Naša preporuka je da dođete i da sami istražite ovaj kraj. I ono što je još jedna preporuka, da nikako ne propustite sledeći sabor vrela Homolja. Vidimo se u sledećoj epizodi emisije Čuvajmo svoje.